Marija Kulić u svom live-u priznala je da bi ušla u elitu i ocrnila je aktuelne učesnike. Bivša zadrugarka Marija Kulić održala je prvi live na društvenoj mreži TikTok gdje je govorila o realitiju elita. Kako je rekla, zahvalna je produkciji na tome što su uradili za njenu ćerku Miljanu Kulić, te priznala da bi uprkos svemu ušla u ovu sezonu isključivo zbog nje. Marija je otkrila i da je podnela 22 tužbe protiv takmičara elite od kojih planira da živi. Tačno je da je produkcija pomogla Miljani oko lečenja. Gledali su je odlično doktori. Beskrajno sam zahvalna na to. Nakupilo se sve i svašta. Svašta sam čula od Miljane, ali bih zbog deteta sve uradila. Kažem, ušla bih u elitu. Isključivo bih ušla zbog Miljane, jer je tamo samo protiv svih takmičara. Kada bi me pozvali, otišla bih. Samo da Miljana ne bude sama, započela je Marija. Toliko loši ljudi su tamo sada, ja sam zgrožena onim što sam do sada čula, a verovatno će biti još gore. Miljana se povukla jedno vreme, ja sam očekivala da će da izađe, nisam htjela da uđe u ovu sezonu. Rekla sam joj da će biti sama, da će prolaziti kroz to sama. Rekla mi je da voli reality, da se ne ljutim, da će da bude sve u redu. Ide svojom voljom, a mimo naše volje. A lepo sam joj rekla da ne ulazi, nekad preuveliča stvari, ali shvatila je da sam bila u pravu. Kasno se pokajala. Džabe mi pričate da odem po nju. Ja sam je očekivala svakodnevno, zna ona kako da izađe. Opet će da priča da je pogrešila. Meni treba rogovi da izađu, a ne bolesti, da bi me ona jednom u životu poslušala. Odvela sam je na more da ne bi ušao u ovu sezonu, da ne bude u Srbiji, zato sam je odvela u Hurgadu. Verujte mi, odatle je otišla. Samo mi je rekla hitno da mora da ide. Propao je ceo aranžman koji sam platila. Samo da ne bi ušla. Karta, vanredni let 350 evra. Nema šanse ti to da zaustaviš, kakvo more, plaža, milina, hotel. Nema. Rekla sam je da je došla na more da odmori dušu. Nju ne zanima. Dosadno je u Hurgadi, dosadno je u Petrovcu, kod kuće. Samo tamo joj nije dosadno, zaključila je Kulićka.